Ma da bre, treba na svaki 2 godine snimamo novi nastav. Ej! Hajde letimo svrsishodno, a ne kao u art! Verovali ili ne, skoro 25 godina je prošlo od početka snimanja sada već kultnog filma Mi nismo anđeli. Kasnije su urađene još 2 dela i mada su ona ostala u senci prvog, ljudi često pitaju kada će biti sniman nastavak. Reditelj Srđan Dragović baš i nije za to, ali Uroš Đurić svim srcem jeste. Ja ga stalno teram, kažem, ajme bi si, on kažem, nosi se grupu, da ne kažem šta je. Ubledao si mi ko trudnica, a? Ja sam isto bio u njegovom fazonu dosta dugo, ali posljednje 2 godine mogu vam reći sa fazonom, ma da bre, treba na svaki 2 godine snimamo novi nastav. Dosta s jebenim mjuziklom! Iako svi sa smehom često ponavljamo replike i doživljavamo ga kao veseo, Uroš kaže da je to zapravo težak film, sa užasnom porukom i da je bezobrazno pogođen mentalitet uz besramno poigravanje sa sredinom. Ja sam Nikola. Čestitam! Ako pogledate, to je isto najava jednog vremena u kome je počeo da se kalkuliše i socijalnim statusom i seksualnošću, kao da je to najava nečega što nam predstoji. Tu imate jednu brljivu klinku koja je opsesivna i koja je zatrudnjala sa tipom na koga je imala fiksaciju i juri ga da se uda za njega, da on pokušava da izađe iz situacije koja je krajnje nepovoljna po njega, ne zna s kim je spavao zato što je stalno obeznanjen od jednog života koji, kako kažem, ne vodi nikud. Onda da je zadržim. Koga bre? Našu bebu. Slobodno je zadrži. Za mnogi aktere to je bio debitantski film, koji je ispostavilo se obeležio jednu epohu. Ali Đurić priznaje da ga se nerado seća. U stvari, iza tog filma se odigravala jedna stravična nesreća, a to je bio posao kao i svaki drugi posao koji morate da završite i to je to. Za Uroša je to bilo posebno teško, jer je prvog snimajućeg dana umrla njegova majka. U meni je to stvarno jedna od najtraumatičnijih situacija s kojom sam morao da se nosim u životu, tako sam ja taj film snimio u polusvesnom stanju. Ipak, on je smogao snage da pleše i peva u filmu, a kaže da su mu upravo te scene omiljene, jer nisu ni bile predviđene prvobitnim scenarijom. Međutim, produkcija je upravo zbog ratnih okolnosti počela se raspada i upravo smo uspeli da nateramo Srđana Dragovića da nam izađe u susret i onda smo seli posle 3 nedelje snimanja Žika, ja, Srđan i Zdravko Randić u sobu i on je ispred sebe stavio sve što su rekao, ok, šta ćemo sviramo? I onda je bilo licitiranje, jel da, šta će biti i kako to izvesti. Onda je on otrčao kući da brže bolje napiše te scene. Al dragi stoj, stoj! Al dragi stoj, stoj, vrati se! Al dragi stoj, stoj! Uroš Đurić kaže da se ni 2 decenije kasnije ne razlikuje doživljavanje ovog filma. Naši problemi se nimalo ne razlikuju od problema koje je imala moja generacija pre 25 godina, što znači da mi kao društvo stagniramo, čak mislim da gradimo neku vrstu civilizacijskog zida prema svima i u velikoj meri to i jeste uzrok aktuelnosti tog filma koji se upravo bavi nekim našim stereotipima. Znate sami da se stereotipi najteže menjaju. Šta sad kao, ovo je opet tvoja pobjeda, a? Možda je stvarno sazrelo da anđeli dobiju nastavak, ali po uzoru na prvi deo. Ja sam moderan anđel. Za Mondo TV, Aleksandra Petrovski. Pa šta je to, rođače?